U Srbiji se razvodi svaki treći par. Jedan od glavnih razloga je nedostatak bliskosti. Zašto se nepomirljive razlike prema istraživanjima javljaju najčešće u 40. godinama? Kada brak treba čuvati, a kada je razvod jedino rešenje? Mirna Košanin, pevačica i porodični terapeut Nebojša Savić su moji današnji gosti. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje te našli. Evo, ja bih pošla od dame, ako nije problem. Dame uvijek imaju prednost. Tako, ja znam da ste vi džentlmen i da tu neće biti problema. Mira, ti si prošla razvod, je li tako? Da. Jako mlada si se udala. Da. Reci mi, koliko ti je vremena bilo potrebno da o tome progovoriš javno? Pa, dosta. Možda ne bih nikad ni govorila o tome da nije došlo do momenta da se prosto pokrenula priča koja za mene uopšte nije tabu. Meni je žao što je to tabu tema još uvek što se tiče mnogih žena. Da. Ne samo žena, nego žena i muškaraca. I smatram da je to sastavni deo mog života koga ja ne treba da se stidim. Meni je taj brak donao nešto divno. Imam najdivnije dete na svetu. Sina. Imaš sina, ali tako? Koji ima 19 godina. Ja sam iskreno mislila da je dete malo. Sad kad si mi rekao da ima 19 godina, shvatila sam da si baš mlada postala majka. Da. Dobro. Koji su najčešći razlozi za razvod? Najčešći razlozi za razvod ovde u našoj Srbiji prevara u braku može da bude. Nerealne očekivanja u braku. Znači, svi ulazimo u brak sa nekim očekivanjem. Oni su ponekad realna, ponekad su nerealna. Pa onda kada ona nisu ispunjena, mi se nađemo razočarani ili smatramo da smo napravili pogrešan izbor. Preterano mešanje roditelja u brak je nešto što je karakteristično za naše prostore ovde. Naravno, onda mi imamo tu, da kažem, standardne razloge nasilje u braku, razne oblici zavisnosti, alkoholizam, zavisnost od kockanja i tako dalje. Ali generalno sve počinje nekim nedostatkom komunikacije koja vodi ka tom gubitku bliskosti, kao što ste najavili u našem razgovoru. Tako da to su neki razlozi. Uglavnom, žene smatraju da muškarci ne slušaju, znači ta loša komunikacija. Muškarci se žale da ih žene nedovoljno da ih ne poštuju. Da, tako da u suštini to je to. I taj gubitak bliskosti je nešto što sam ja primetio u mojej praksi unazad recimo godine i po dana. I to su bračni parovi između 10 i 15 godina koji su u braku i koji u suštini tehnički dobro funkcionišu po pitanju ko razvozi decu, ko ide u nabavku, ko izbacuje džubre, tako te nekih stvari. Tako je, ali vremenom gube se te emocije između njih i onda oni posle nekih 10-15 godina više nisu sigurni jer se volimo, da li emocije uopšte postoje, a to je u stvari taj proizvod kad mi ne ulažemo u svoj brak, već trčimo za nekim drugim stvarima, pa onda ta bliskost se vremenom izgubi, pa se onda nađemo tako začuđeni gde su te emocije sa početka našeg odnosa. Pa jeste, kažu parovi koji nekako ponovo se vrate komunikaciji da se opet zbliže, suština jeste razgovor, definitivno, a muškarci nekako u proseku više beže od tog razgovora. Čini mi se nekako im je lakše da... Pa to je zbog toga što ženi i muškarci glavno imaju drugačiji način kako komuniciraju. Postoje neke tu tajne koje mi govorimo ljudima na našim seminarima, kako žena natera muža da sluša, da se pripremi, ona mu kaže da li imaš vremena da ti nešto kratko kažem. A kratko, mora da naglasi. Tako je, onda muž razmišlja, ok, bit će kratko, imaš svu moju pažnju. Da, da, da. Onda on ima bolje da je sasluša. Tako je, to je prava reč. Kad si se ti odlučila na razvod i zbog čega? Razlog, pa znaš šta, prvo mi smo se uzeli jako mladi, to je da kažem neka prva ljubav i mi smo se strašno voleli i ja dan danas umem da kažem i mislim da je on najlepši muškarac u mom rodnom gradu i dan danas ja sinu svom kažem ti ličeš na tatu. Što će toga, ja stvarno nemam šta da kažem, nazvoje se, nismo jednostavno slagali. Bili smo mladi, bilo je tu nerazumevanja, sazrevanja još uvek, drugačijih stavova, drugačijeg razmišljanja. Ja sam kao tada u momentu nisam razumela neke stvari koje bih možda sada razumela. On takođe s njegove strane nije pokazao neko razumevanje koje je meni tada bilo potrebno. I došlo je do tog razvoda. Nije bio čak ni lep neki razlaz, ali smo sve to pregurali i vreme pokazalo da je to najbolja moguća stvar koju sam mogla da uradim, razvod. Da. Zato što smatram da ljudi koji, evo, možda ćete vi da se složite, stvarno možda nećete, ja smatram da ukoliko dvoje ljudi nisu racionalni da na
jednoj rasinoj osnovi sedne i razgovaraju da reše probleme i da prihvate činjenicu da i svi mi grešimo. Znači, ne samo da pronalazim probleme u tebi, nego da shvatim da ja sama imam probleme koje moram prvo ja da rešim. Sama sa sobom. Naravno. Ako nismo u stanju to da radimo i da razgovorom rešavamo neke stvari, mislim da nije cilj opstanak po svaku cenu u nekoj zajednici zbog dece. Baš zato što ta deca gledaju to i to se sve prenosi na njih. Ali tebi sigurno nije bilo lako, s obzirom da si bila i mlada majka. Ko ti je pomogao u tom procesu preboljevanja? Znači, roditelji su ipak stub. Nekako mi se čini da roditelji, ako ne stoje iz žene, da ona nema tu neku podršku. Ne samo iz žene, nego jako je bitna podrška roditelja, zdrava podrška sa nekim zdravim granicama u svemu tome. Razvod je najčešće jedno vrlo bolno i može biti traumatično iskustvo, jer sama definicija, jedna od definicija razvoda kaže da je to smrt bračne relacije. I ta reč smrt možda zvuči malo ovako strogo, ali u stvari ono pokazuje da je jedan odnos mrtav. Nema. Da, pa kažu po statistici ide prvo smrt nekog bližnjeg, pa onda razvod po nekim traumama. Jeste, naravno. Tako da razvod nikad ne treba da bude prva opcija. To je greška. Ako mi na svaki, pogotovo u tim, recimo, kao kažete, udali ste se mladi i sve to, potrebno je vreme da se naviknemo jedan na drugo. To je taj period prilagođavanja prve, čak i 2 do 3 godine to traje. Tako da je normalno to očekivati razne zemljotrese i neke stvari. Tako da mi odmah možda pomislimo, uf, to je možda pogrešan izbor ili odustajemo, ne treba odustati. Ali naravno, ja volim da... Kako se treba razvesti? Kada se treba razvesti? Pa prvo, mi kažemo ljudima, učinite sve što je do vas moguće da sačuvate jedan odnos. Znači, kada iscrpite sve stvari koje mogu da spasu jedan brak, naravno, tu izostavljam nasilje. Tu ne treba imati nikakvu toleranciju prema tome, naravno. Tako da, to su neki razlozi. Ali gledajte, svaki par je jedinstven. A prevara? Da li si doživjela prevaru? Ne. Da li bi oprostila prevaru? Ne. To mogu ja da kažem. Neke druge pametne žene bi ih prećutale takve stvari. Ima mnogo, da. Da, i znam, poznajem ih lično i slušala sam milion puta i čitala puno o tome. Aha, pametna žena, mislim, ne zavaravajte se da muškarci ne varaju. Uvek varaju, ali je bolje da me prevari samo da ja ne znam. Super. Ne daj Bože da saznam, mene više ljubiti neće. Znači, prevara nikako. Ne. Ono što ne znam, što ti ne boli. Pa nije to baš tako. Prevariti ukoliko sam ja baš ono što je njemu svetla tačka. Od momenta kada se ujutru budi, ako sam ja nasmejana i ako zračim to pozitivnom energijom i tu sam da budem neko koja je njegova podrška i koja je neko koga razume, to se neće desiti. Ukoliko ja negujem prvo sebe u tom odnosu, a zatim i taj odnos, to se neće desiti. Ok, delimično ste u pravu. Da, čujemo sada Nebojša, zašto vi sad branite muškarce da mislite da se odnosimo prevaru? Ne, govorim generalno, ne ovako. Prvo, ako neko prevari nekoga, to ne znači da je prevarena strana kriva za to. Uvijek je kriv onaj koji prevari. Jasno, upravo sam sada rekla, ako ja negujem sebe i negujem taj odnos, to se neće desiti. Ne mora da znači. Nema pravila, to nema pravila. Veoma kompleksni, tu nema pravila. Ali, zašto sam se nasmejao na početku, to moram da objasnim, zato što jedan od razloga zašto ljudi dolaze kod nas na savjetovanje jeste prevara u braku. I obično ljudi kažu... A to broj jedan po statistici? Jedan od glavnih razloga. I onda kažu, prva rečenica, mi smo mislili da se to nama nikad neće desiti. Druga stvar, ljudi koji obično kažu, ja to nikad ne bi oprostio, nemojte to da kažete dok ne dođete u tu poziciju. Tek onda vidite koliko je to, tako ne želim da budete u toj poziciji, naravno nikada, ali hoću da kažem da to je zaista, prevara se definiše kao smrt sa 1000 uboda i to je vrlo komplikovana stvar. Može trajno da razruši jedan odnos, ali ipak postoje ljudi, evo sad da branim malo muškarce, što je za mene lično bilo iznenađenje, koliko su muškarci u Srbiji spremni da oproste prevaru i da pređu preko toga. Zaista? Tako je, da. Pa sad još da mi kažete da je to u većoj statistici nego žene, ja ću sad zvati da... Nemam sad. Si ga prevarila, pa kako sad? Pa bolje da ćuti. Nemam tu statistiku sada, ali gledajte to, ko više vara, muškarci, žene, vrlo je to teško... A možda je ono prosio zato što je varao, zato što zna da negde mu savest nije čista.
svaki par je jedinstven, tako da kažem, i svega tu ima. Ali gledajte, to je u svakom slučaju nešto što može da razruši jedan odnos, ali hoću da kažem da postoji izlaz iz svega toga. Dobro, po vašoj statistici, da li više ima da ljudi oproste prevaru ili više dođe do razvoda? Gledajte, niko ne može da vam da tu statistiku, kao iz kog razloga. Prvo, to je jedna vrlo intimna stvar. Niko ne ide okolo i sada kaže šta je doživao i sve. To je jedna stvar. Drugo, meni je interesantno, ja mogu da govorim o onom uzorku ljudi koji dolaze na savjetovanje. Da, pa u tome, da. A šta se dešava kod onih koji nikad ne dođu, to samo oni znaju. Ne, ne, pričamo o vašem iskustvu sa vašim klijentom. Pa kada oni dođu na savjetovanje, oni već pokazuju, znači, to je automatski... Interesovanje da budu zajedno. Tako je, znači, pokazuju, znači, želju da ostanu, da prevaze. Ili bar da pokušaju. Jer često oni kažu, mi ne znamo, ljudi su pod stresom, različite emocije, gnev, bes, želja za osvetom, sve su to zdrave emocije kada se desi prevara. Tako da oni kažu, ok, ajde da probamo da vidimo šta i kako. Pogotovo ako su imali, recimo, relativno stabilan brak koji traju 15-20 godina, pa dece, pa zajedničke uspomene. Ljudi ne žele tako lako da odustanu od svega toga. Dobro, a Mira, da li si se ti pitala kad si se razvela kako ću sada dalje, malo dete, šta će misliti okolina, da li si imala taj pritisak? Ne. Zato što sam ja neko kome je taj unutarnji mir na prvom mjestu najbitnija stvar. I ako sam ja čista ovdje sama sa sobom, ja sam onda dobra i svom detetu i svim ljudima oko sebe. Tako je. Ako ja moram nešto da trpim i da ćutim, a da se pritom ne osjećam lepo na tom mjestu, u sobstvenoj koži, ja onda nisam živa, ljudi. Ja mislim, ne znam, ja imam samo jedan život. Tako je. Znači, ako sam ja u stanju da ga nekom ulepšam, tražim isto za uzvrat. I smatram da nije nikakva sramota otići, proći kroz takve stvari, izaći iz toga kao pobednik i nastaviti dalje. A da li si, da upravo to sad da se nadovežem na to što si rekla, da li si se plašila da ćeš naći posle toga ljubav? Evo, spomenuli smo i da imaš i dete, pa sad treba i dete prilagoditi tom novom partneru. Ostaje, kod svake normalne osobe će ostati taj neki strah da li ponovo uopšte kročiti u nešto tako. I nije baš sve jedno, zato što ti znaš onda, aha, sve je sjajno i bajno, ali ipak brak je nešto drugačije. Ali mislim da sa zrevanjem nama se gledišta menjaju i naš prag tolerancije postaje veći i više razumemo i više se i trudimo možda da shvatimo neke stvari, da možda i prećutimo. Ja sada umem i da prećutim, Boga mi, i da odbrojim ne od 10 nego do 100, da se uvijek stavim na tuđu poziciju pa da kažem, aha, čekaj. Izbroji do 10, razmisli, jutro je pametnije od noći. Pa da malo što je rekao malo pre gospodin do mene. Nebojša. Kako, jer imaš vremena kratko nešto da ti kažem. Ja često uradim to ne samo sa tom lepšom polovinom, nego sa svojim prijateljima, sa svojim sinom. Naravno, imaš razgovor. Imaš li kratkog vremena da ti nešto kažem, zato što smatram da ako ga napadnem odmah sa džabu, neće ništa postići. Pobećiš im, tako je. A zašto su najbolje 40. ključne godine za razvod? Pa evo možemo ovako da predstavimo neke ključne periode u braku. Pomenuo sam taj period prilagođavanja druge do treće godine. Ovo je sljedeća neka kriza koja može da se javi je rođenje deteta. E sad, zašto je to tako? Rođenje deteta je verovatno nešto najlepše u životu što čovjek može da živi, ali tada se menja cjelokupna dinamika i fokus porodice. Znači, bili smo muž i žena, sad smo dobili nove uloge, sad smo otac i majka. Tako da biti dobar roditelj zahtjeva zrelost, zahtjeva odricanje i ako ljudi nisu spremni na to, evo novih problema. Ljudi često pitaju da li će dete učvrstiti brak. Ako je brak dobar, još više će ga učvrstiti. Ako je brak loš, rođenje deteta će samo još više pokazati i pojačati sve one negativnosti koje se u braku nalaze. Tako je, to je živa istina. Imate ljudi koji dobiju treće dete i razvedu se jer su pokušali preko trećeg deteta nekako da uspostave odnosno u stvari treće dete još više obaveze, još više... To samo poveća razlike koje imamo i poveća konflikte koji su u stvari nerešeni. Pogrešan način rešavanja konflikta. Onda, šta je dalje? Imamo povećan razvod ljudi koji su u braku među 20 i 25 godina. Sindrom praznog gnezda. Deca su bila ta koja drži jedan brak. Kad su deca otišla, ljudi shvataju da su stranci. Neke lične krize koje dešavamo, koje nam se dešavaju nevezano za godine, zdravstvene krize, gubitak posla, gubitak voljene osobe, sve to utiče, može da utiče na kvalitet odnosa i ako je on poljuljan, može da ga završi. Dobro, što je vaš savjet za kraj? Prvo ovako, moj savjet je ako brak je jedan živi odnos, pun, koji treba da raste, koji ima uspone i padove, sve
sve što je živo treba da se neguje, da se hrani. Prema tome, ako ste u braku, ako ste u vezi, ne dajte da to uvene. Radite na svom braku. Ja duboko verujem da je danas u Srbiji moguće imati zdrav i srećan brak, ali se on ne dešava samo od sebe i preko noći. Bravo, Nebojša, divan savjet, Mirna. Tvoj savjet, evo, s obzirom da si prošla iskustvo razvoda. Prihvatanje tuđih pravila i prilagođavanje, ne nametanje preterano, nego više saradnja, razgovor, razumevanje, kompromis. Hvala vam najlepše, divni ste bili sagovornici. Hvala tebi.